Zdravo, ljudi. Gošće ovo nedeljnog skrolovanja je devojka koja je sa samo 12 godina uplovila u glumačke vode, a da ova profesija nije samo njen hobi, već i životni poziv, potvrdila je i diplomiranjem na Fakultetu dramskih umetnosti. Tokom studija njen talenat zabeležen je u serijama poput Jutro će promeniti sve, Močvara, Koreni. Ovog četvrtka saznaćemo šta se krije iza objava na Instagram profilu Mesečeva kći, a na moja pitanja, odnosno o sebi, će govoriti Miona Marković. Zdravo. Ćao Miona, dobrodošla. Hvala. Prvo da ti se zaista zahvalim što si pristala, odnosno prihvatila moj poziv za učešće u skrolovanju. Ti si mi 11. gošća, tako da, da kažem, danas slavim jedan mali svoj jubilej. 11. je broj anđela, ne znam da li znate to. Eto, nisam zato tako ja slučajno anđela. Pozvala upravo tebe da budeš moja gošća ovog četvrtka. Sada želim da zajedno pozovemo sve naše gledaoce koji se možda do sada nisu pretplatili, odnosno zapratili naš YouTube kanal Novosti, da to učine odmah. Imaće ono zvonce sa strane. Subscribe. Tako je, subscribe. Jesi se ti subscribe-ovala na naš YouTube kanal? Pa hoću posle, nisam. Eto, javno je obećala da hoće. Kao što sam i u najavi rekla, ti si zaista mlada, sa 12 godina uplovila u sve, da kažem, glume. I kako sada gledaš na svoju profesiju kao diplomirana glumica? A dobro, mislim, to sa 12 godina je bilo moje prvo iskustvo, ali to nije bilo glumački profesionalno. To je bilo priredba školska gde sam ja igrala ciganina za 50 godina osnovne škole i tad sam ja shvatila da meni to lepo i to je bila komična uloga. I niko nije znao da sam devojčica jer sam nosila šešir. I onda sam nam poklonu skinula šešir pa je pala kosa. I uglavnom, ja sam sa 14 godina onda otišla u Dadova materinsko pozorište, pa sam išla kod Nešene Nadović, pa sam išla kod Jasmine Večanskoj. U suštini ja imam, ja to zovem klasa pre akademije, jer sam išla godinama u Pančevu na glumu kod Jasmine Večanski, pa sam išla vamo, tamo, svuda. Znači sve škole glume skoro sam zapljunula. Ali ono što je meni zanimljivo jeste koliko sam ja bila slobodna s tih 12-14 godina, što sam posle na akademiji zabarikidirala kod sebe. Jer u suštini ja se sećam, na primjer, na audiciji na Dadovu, nikakvu tremu nisam imala, ja sam tamo imitirala, pošto kao imaš imitacija, Nicole Kidman sam imitirala. Bravo. Iz filma Moulin Rouge pevala sam. To je sa koliko godina onda bilo? Pa tada imam 14 u tom trenutku. Ja. I uglavnom, eto, tako počela sam kao neko komičan u sve to, tako opušten potpuno. Onda sam na akademiju došla sa stavom da sam ja dramska glumica, da meni komedija uopšte ne ide. Jer sam bila stegnuta, onako u disciplini, jer kao to je sad ozbiljno, to je fakultet. I dobrano mi je trebalo da se ja ponovo vratim toj devojčici koja igra dečaka. Tako da sam tek na diplomu s kojoj bi ja rekla, zapravo ponovo se vratila u svoju suštinu. Ali dobro, mi smo glumci, mislim, generalno se to dešava. Akademija služi, ti upišeš akademiju potpuno nekako svoj, mislim, oni te uzmu na akademiju jer si doneo nešto svoje, autentično. Ali onda se sve to poruši i ti u sve posumnjaš, jer onda ide građenje tehnike i zanata, da bi ti tek na kraju, tamo 3. i 4. godine, opet tu tehniku sjedinio sa svojom posebnošću i svojom autentičnošću. Lepo. Prva objava koju sam ja izabrala da komentarišemo nas dve, a sada ćemo je upravo i pogledati, to su fotografije koje si objavila na dan kada si diplomirala. Pa da vidimo šta si napisala i kako si izgledala. Evo nas u studiju, mi ona i ja, na tvom licu tog dana preolađuje naravno onaj pobednički osmeh i sreća, reklo bi se. Pa da. A da li su bila malo i pomešana osjećanja kad si konačno završila svoj posljednji ispit, da tako kažem? E, pa ne znam, zato što to je sve jako bilo čudno. Prvo, meni korona pomogla da ja zapravo završim u roku. Jer kod nas, kad mi krenemo da radimo na studijama, to se uglavnom dešava, prosto zapostaviš te studije
Meni se desilo u najboljem trenutku sam počela da radim, sam ja najviše radila tokom raspusta. Tako da sam stigla tu kao četvrtu godinu i lepo da odslušam i sve, ali ta ispite sam vukla. I onda zbog korone su se desila kao dva vanredna roka. I to je bi ispalo super. Tačno na vreme, da nije bilo korone, ja zapravo ne bi završila, morala bi da plaćam ono kao koje je to 600 godina. Tako sam ja toliko bila srećna. Hvala koroni. Hvala koroni što je obezbedila meni da završim fakultet u roku. Pa bilo je čudno zato što nas je jako malo završilo u roku, u smislu možda troje ukupno. Ostali rade dosta, hvala Bogu, pa vukljaju ove ispite i onda je bilo tako nekako usamljenički, faks je tada bio tako tužan. Ono što ja zaista pamtim kao neko diplomiranje meni u glavi je nama diplomska predstava zapravo, tad se dođu ljudi, tad se to slavi. Da, najsvečanije i najlepše. I onda svi su kao zbunjeni, kao završila si fakultet, pa zar nisi kao prošle godine? Jer sam ja 21. maja 2019. imala svoju diplomsku predstavu sa Jovanom Jovanovićem, mojim klasićem, koji se zove Aj Karmela i to je jedna stvarno divna predstava, vrlo sam objektivna, to je subjektivna. Uglavnom, mi dalje igramo, evo sad ćemo u Čačku 23. septembra. I tad je stvarno bilo to prvo, tad nije bilo korone, bilo je 300 ljudi, bilo je onako svečano. I mi smo bili prvi sa klase koji su kao izdali diplomsku predstavu. I to je zaista za mene bilo, to je bilo emotivno, potresno i tako, mislim, prelepo. I tad sam se mnogo, sećam se da sam na poklonu pomislila, kao, još se ovo dosadno ima ponovno, kao, igralo mi se. Još jedan krug da obrnete. Da. Koliko te gluma negde, pošto si ti odrastala doslovno, eto, čuli smo celu priču kako si počela sa 12 godina da se baviš tim poslom, koliko te negde formirala, odnosno koliko je uticala da se formiraš kao ličnost i da budeš danas to što jesi? Pa ja govorim uvek da gluma nije nešto što ti biraš, nego ona te sama bira. Mislim, generalna umetnost, to je poziv kao sveštenik što to osjeća, tako i umetnik. Mislim, prosto, kao nisam, ja ono, kad sam bila mala, htela sam biti glumica. Nisam toga bila baš svesna, mislim, ja sam htela da budem nešto na sceni. Ja sam htela da budem balerina, pevačica, više sam o tome maštala. Meni gluma uopšte nije bila jasna kao šta je to. Niti sam ja nešto gledala filmove, pa sam zaluđena filmovima ili predstav, mislim. Ali samo sam nekako prepoznala kod sebe da je to jedino što mene zanima. I da ja sam zaista iz trećeg puta upisala prijemni, imala sam ukupno četiri prijemne ispita. Nije to baš bilo tako ko poloj uopšte. Niko me nije doživljavao kao glumicu, iako sam ja pričala o 12. da će to biti. Ali tek tamo sa 18 godina su ljudi poverovali u to zapravo. Ne, ljudi glumice. Da, kao ja zapravo hoću i bavit ću se time. Tako da dugo je bilo taj period, u Dadvu sam igrala nekim predstavama gde sam bukvalno bila, ali bukvalno, ne leva noga od stola, nego ono što ne vidite tamo. I tako da imam ja tih 10 godina pre akademije da sam baš onako neka wannabe glumica. Ali to sam, prosto to je nešto što tebe vuče, ne biraš ti to uopšte. Jasno. Javnost je poznato da je tvoj otac istoričar, naš poznati Predrag Marković. A ono što meni posebno bilo zanimljivo kad sam saznala i da si unuka Dobrice Ćosića. Ne znam koliko je to u suštini ta informacija poznata. Zatim tetka ti isto scenaristkinja, tako Milena? I pesnikinja. I pesnikinja, da. Koliko ti sad to kad sad, evo mi novinari ovako nabrajamo pre tvog, da kažem, imena, koliko ti ta odrednica, ćerka tog i tog unuka našeg čuvenog pisca? Pa više nije toliko. Mislim, bila je u samom početku, što ja kad sam počela... Da ti je to smetalo možda, ipak kao je ja sam glumica, neću da me predstavljate kao ćerku. Pa vrlo jednostavno. Ja sam tada imala 21-22, koliko sam imala kad je krenula sve te serije da se daju. I naravno su počeli intervju i ja sam zapravo to gledala kao prednost da sam primećenija. Što je kao, kako ja sad da se pobunim, pa logično da će da povežu ljudi. I meni jeste cilj da jednog dana kažu za... Mislim, moj tato ima tu izjavu, on bi volao da kažu on je otac Mione Marković, a ne ona je ćerka Predrag Marković. Ali to je logično i prirodno da se dešava i trebalo je par godina
Mene u principu više niko ne najavljuje kao ćerku neču ili unuku, ne, mislim, tek kao unuku to je presmešno, pritom meni je dobro, će oći deda stric, ne, kao rođeni. Da, to sam isto jednom prilikom objasnila, da, simpatičnost, povezani. Mislim, povezano je, da, i to je bilo, mislim, vrlo aktualno jer sam ja igrala u Korenima koji, mislim, da. On pisao. Zato je to toliko bio bum oko toga. Pa kako si se osjećala kad si dobila tu ulogu? Predivno, zaista, to je bilo baš ono, ja sam 3 mjeseca unaprijed znala tekst, to mi je prva zapravo uloga na kameri, kao, nisam bila normalna koliko sam tremu imala, zaista sam 3 mjeseca ranije znala tekst, mi ja obično učimo tekst 2-3 dana pred snimanje, ne 3 mjeseca. Toliko si se temeljno spremila. Da, ali to je bilo onako, imaš neku vrstu kao sve povezano, osjećaš se tako. E, a ono što bih sad voljela da zajedno pogledamo i komentarišemo je tvoj maestralni ples oko šipke. E, pa hvala lepo, ne bi to rekla moja trenerka. Da je maestralna. Ali evo, sada verujem da će se naši gledalci, da će biti saglasni sa mojim mišljenjem. Važi, važi. Ajde da pogledamo. U studiju ni ona. Jedini komentar koji ja mogu da dam, a i videla sam ispod ovog posta, je wow, kako ti, devojko draga, uspeva da ovo izvedeš. I ja samo moram da te pitam koliko je tu sati, dana, godina, treninga, znoja, generalno tvog truda potrebno da to izgleda ovako kako izgleda. Pa ja se time bavim već 3-4 godine. Mislim, ne aktivno, ne konstantno. Imam ja ogromne pauze koje što nisu dobre, jer onda nekako se baš vratiš unazad. Ali pole dance akademija, ja tamo idem, od kako sam čula da postoji pole dance kod nas. I Jelena Bokšan, to je moja trenerka, to je prosto nenormalna koliko je profesionalna. Ona ovako dođe, na primjer, u sred sale i vidite sa 6 metara šta radiš i kaže ti šta si pogrešio. Naprimjer, kao, treba bradu da digneš gore. Mi nismo svesni. Prvo, taj pole dance ima svoj jezik potpuno. Mi ne govorimo leva, desna noga, nego spoljašnja, unutrašnja. I te lagano se napreduje. I naravno ono što meni kao devojka, ja to nikad ne bi mogla, nemam jake ruke, tako uvek imaš te komentare. Prosto, prvo ne učiš ti odmah da se penješ na glavački, da se penješ, uopšte, da se penješ ne učiš odmah, nego par mjeseci radiš samo... Koliko je bilo padanja pre nego što si ono savladala? Nema tu padanja mnogo zapravo, jer tebi ti početni elementi su vrlo, da ti osjetiš samo šipku, da kako se krećeš i vremenom ti već tad imaš upale mišiće jer nikad nisi koristio neki mišić na leđima. Da, zato ti pitan koliko je bilo upala mišić. Mnogo, to jeste. Ne samo upala, nego i modrica i svačega dok se koža ne navikne. Ali ti vremenom, učeći te jednostavnije stvari, ojačaš toliko da si spreman da pređeš na sljedeći nivo. Ja sam sad kao napredni nivo, ali u odnosu na moje ove... drugarice koje sa mnom to rade, ja sam niko i ništa, svaki, zaista. Ako je ovo niko i ništa? Ne, pa to zastave, samo uđite na pole dance pa da vidite šta rade one tek. Ali dobro, ja se zaista nadam da ću dobiti ulogu, da ću to iskoristiti i da ću morati svaki dan da treniram, to sam rekla 100 puta, evo opet ću. Da, želiš baš ulogu u kojoj ćeš da... U stvari, sad sam se setila da sam negde pročitala da si ti u suštini počela da se baviš tim sportom, mogu slobodno da kažem tako. Da. Tako što si za potrebe snimanja nekog studentskog filma. Ja sad čekam film da idem u bioskop. Ali to je bilo u Striptiz baru, jel tako? Jeste, imala sam ja zapravo sad u indijskom seriji sam igrala striptizetu, bukvalno Candy. Aha, hoćete te uloge, čoveče. Hoće me, da. Ali to je ono, par dana snimanja, ja bih htjela film ceo. Isto u striptiz baru ili... Ne znam nešto smisliti, nek smisli scenaristi, ne znam. Šalim se, ali eto, to je moj hobi, ja generalno volim da se bavim tijelom, a i generalno sam dosta se bavila plesom ranije, to je prednost, prosto imaš kao neki...
Tako da imamo jednu Anju, ona je ritmička gimnastičarka, nije normalno šta radi. Ove, uglavnom za dva meseca je postala trener, koliko je dobro. Tako da neko napreduje nenormalno brzo, a neko mi je samo sporije. Ali zaista, mnogo je lepo kad vidiš kako napreduješ. To je. Naravno. E, ja sam kad smo kod te lepote videla jednu tvoju fotografiju na kojoj si stavila opis da ti je bilo lakše da treniraš nego da ispoziraš za tu sliku. Pa hajde da pogledamo i nju. Može. Evo nas gledalci, Miona i ja smo u studiju i dalje komentarišemo njen Instagram profil Mesečevak Ći. Neću te pitati odakle naziv Mesečevak Ći, jer nekako mislim da već svi znaju da si ti stvarno pričala s Mesecom. Ali ono što je zaista... I s biljkama sam pričala, eto to biljkama. Ne znam. Da. To možda za neki drugi profil, pa da ti bude neki da. Kao ovaj razgovor. Plan, da. Ono što je primetno je to da se zaista razlikuješ, zato što obično na svim društvenim platformama ljudi glume i to uglavnom u nekim predstavama gde su svi savršeni, gde svi imaju savršene, isfiltrirane i photoshopirane fotografije. Ti zaista nisi jedna od tih. I kaži mi kako je, u stvari, mislim, ti si možda to negde i nesvesno odlučila da se prikazuješ baš takva kakva jesi, prirodna. Ili si protivnik toga da svi budemo isti, da smo svi isfiltrirani, photoshopirani? Aha, pa dobro, to je prosto... Prvo, ja imam te društvene mreže od svoje 12. godine i ja to zovem muzej mog života. Ja verujem da će Instagram jednom biti kao neki muzej, odeš na profil. Mislim, za 200 godina odeš na profil nekoga i gledaš sve radio. Mislim, stvarno. Čak i vrlo dosadno, verujem, da se scrolluje. Ali... Pa moram ti priznati da imaš mnogo objava, mnogo. Ali nije mi bilo dosadno. E pa, drago mi je. Ali kao, pre svega to kao da budeš svoj i autentičan. Prvo, ja se bavim umetnošću, glumom. Ja nema koga da lažem i nemam nikakvu svrhu da se pravim da sam nešto drugo. Jer jedino kako ću da budem dobra u svom poslu jeste ako... Vidim prvo ko sam ja, mislim, i generalno mislim da je to za svaku profesiju bitno, ali za našu pogotovo, mislim, mi radimo sa svojim sopstvenim emocijama i sa svojim sopstvenim... Dakle, ako glumiš na sceni, ne treba i na Instagramu, je li tako? Pa ne samo to, mislim, generalno ne treba ljudi da se nešto foliraju, jer svakako prvo to se vidi, ako drugo, nikom nije dobro, svi smo mi jadni mali ljudi koji žive svoje živote, srećne, ovakve, onakve, imamo periode, ali prosto, mislim, ja zaista predlažem svakom psihoterapiju, ja idem već 2 godine, da se sad mi lažemo da je svima nama idealno, nije. Instagram, da, vučete, mislim, pa ti filteri, bukvalno i figurativno te vuku, jer naravno da nećeš objaviti sliku gde plačeš, mislim, i kukaš, i jecaš, i ne znam šta, ali naravno da se i to dešava i mnogo dobrih stvari nastane iz takvih perioda. Eto, ja volim da to kažem mojim drugaricama kad pate ili sebi samoj. Prosto, ja sam nekako uvek bila najplodonosnija u periodima ozbiljnih psihičkih, emotivnih krahova. Tad sam pisala, tad sam najbolje videla stvari oko sebe. Nekako ti to iz nekoj sreći, kad ti je dobro, se zaboraviš malo šta imaš, koliko si zapravo, koliko si zapravo jak, da kažem. Ja nekako tek kada se dešava neki ozbiljan krah, vidiš šta ti sve možda podneseš i onda si nekako mnogo dobro osjećaj kada izađeš iz toga. Da, izvučeš neke pouke. Za dalje, jel tako? Ma naravno, ne samo pouke, nego prosto ti se menjaš, mislim, mi smo zaista menjamo, mi smo isti. Potpuno smo drugačija osoba nego što smo bili pre par godina, moguće. Upravo to. Ti si često izjavljivala kako si kao mlađa bila pobornik dijeta, činila sve da budeš mršavica, kako bi negde sebe zavolela. Pa me sad zanima, imaš neki savjet za možda devojčicu u pubertetu koje prolaze kroz... Pa mogu kažem, imaju neke komplekse, jer evo upravo opet se vraćam na tu priču, uđemo na društvene mreže i sad ono gomila savršenih tela, lica i tako svega, savršeno oko nas. Pa ne bih im bila u koži jer sam bila u njihovoj koži. Da, pa imam savjet za njih, naravno.
uvek će biti mlađe od vas, lepše od vas, godnije od vas, talentovanije od vas, ali šta je ono što tebe čini posebnom, to je nešto na čemu ti treba da, ne samo da se posvetiš tome, nego da neguješ svoju autentičnost. I to, mislim, a pogotovo ako hoćete da budete glumice. Pa naravno, ovaj, prosto, da, savjeti ili, za njih. Ovaj, naravno, mislim, svi mi zavidimo, to je prosto svako osjećanje koje ima ime postoji u nama. Mislim, ne može čovjek da izjavi ja nikada nisam bio ljubomoran, nikada nikome nisam zavideo i tako. To je potpuno glupost i laž. Posebno u današnje vreme, rekla bih, baš ekspansija. Pa ne, ja mislim da je to uvek bilo tako, samo su drugačije platforme, mislim, gde su mi, ali ove... Da, bit će kriza, ali u suštini kada je tebi dobro u glavi, ti si dobro. I da, ja volim da kažem 5 kila gore, dole i tako te stvari. U suštini ti si uvijek građan kako si građan. Nekad si malo mršavi, nekad nisi. I ali, ono što si ti jednom poručila, što meni negde ostalo upečatljivo, je to da, da biti dobra riba je stvar stava. Da, da, stanje uma u suštini, kako si ti nosiš sa tim. Imaš mnogo dobrih, divnih, lepih, zgodnih devojaka koje su potpuno uplašene od svoje pojave, pa ne umeju to uopšte da nose. Eto. Tako da gledajte da ovaj, druge stvari kod sebe prvo zavolite, pa će onda izgled doći samo. Samo po sebi negde. Ti si svojom ulogom u seriji Močvara negde pa najviše privukla pažnju javnosti jer si imala obnažene scene, da tako kažem. Kako ti reaguješ i generalno gledaš kada uđeš na neki ili pročitaš novine pa vidiš da su ljudi tako burno reagovali zato što si ti realno radila svoj posao? Meni je to vrlo smiješno i zapravo nikad me to nije pogađalo. Ja volim da čitam komentare ljudi, ono, baš hejterske, to uživam u tome zaista. Zato što mislim, prosto samo shvatim, a joj da, kao živ, da, ovo je prosječno, verovatno, mišljenje. Ali ja nekako verujem da mi treba da napredujemo kao društvo i da, mislim, da počnemo od pole dance-a, koje je kao strašno, kao i kontroverzno, ali evo godinama, evo već vidimo, znači, u odnosu na pre par godina, zaista drugačiji ljudi pričaju tome. E pa tako se nadam da će i o ovome, prosto, ja se bavim glumom, ako se skinem, to se ne skidem lično ja, nego moj lik. Mislim, da, skidam se ja, ali ja volim da kažem da moje telo više ne izgleda tako. U principu, ja ću se iznenaditi za 5 godina kad odgledam tu scenu. Jer kao, to sam ja u tom trenutku dok igra Marijanu. I ovaj... Mislim... Nije igrala mene. Da, ovaj Marijanu, narkomanku koja ima dete od 7 godina i skida se gola pred njim i ono... Da bi dobila drogu, ona se... sliku. Znači, to apsolutno nema veze s mojim životom. Ali mi je drago da sam proživjela njen život kroz glumu. A kako reaguješ kad sebe vidiš na ekranu? Jesi samo kritična ili kažeš sebi bravo, kako sam dobro u toj sceni? Samo kritična, naravno. Mislim da smo svi jako samo kritični. Nikom to nije prijatno i meni je dugo vremena trebalo da na snimanju prihvatim da mi pokažu scenu. Što mislim da je bitno, jer u tom trenutku možeš nešto da popraviš. Nekad je to zaista vrlo mizerna stvar u smislu samo... Aha, posebno te škakljive scene, jel tražiš da ti pokažu i pa glumiš ponovo ili na što se to što ne, mislim? Ne, mislim na generalno. A generalno scene. Oni, na primjer, kupe kadar i kažu ako hoćeš da vidiš i ja uglavnom kažem neću, ali mislim da je bitno nekad i da se vidi. Naravno, jer onda da možeš da, pogotovo ako nije kupljen kadar, onda možeš zapravo da nešto promeniš. Što je zaista nekad mizerno, ono, da li sam glavu stavila ovako ili ovako, mislim, mnogo znači. Ima razlik. A može da se popravi, bukvalno za tehničke stvari, a kamoli za emotivne, psihološke i tako da. Sad kad smo već kod tvog privlačenja, da kažem, pažnje javnosti, imam ja još jednu fotku koju sam izabrala, koja je onako nedavno, Boga mi baš odjeknula, ali ajde da prvo vidimo kako se lepo gledaš sa Davidom Amić. Aha.
I ona, da ti kažem, lepo se vi gledate na ovoj fotki, takvi su i komentari, a sad ti meni da otkriješ, evo možeš i da mi šapneš pa ću ja kažem mojim gledalcima, da li su istinite priče portala da ste vas dvoje u emotivnoj vezi? Evo, ekskluzivno, za scrollovanje. Jeste, to da, sam htjela da čujem. Da, to je moj dečko sad, momak, ja volim da kažem momak, David, da, on je reditelj i... Tako, mi smo se upoznali u pozorištu. I... Dakle, ljubav se rodila u pozorištu? Jeste, da. I eto, već duže vrijeme smo zajedno. Mislim, ne znam ja više šta znači duže vrijeme, ali... Ono što je negde specifično, ajde da kažem nije svakidašnje, je to da ti na svom Instagram profilu imaš i uspomene na svog bivšeg dečka, nisi ništa brisala, jel tako? Zato je, ja mislim, tu bilo u javnosti malo spekulacija, aha, da li je sad sa ovim zato što nisi izbrisala? Pobogu, mi ona nisi izbrisala fotografije sa svojim bivšim dečkom. Pa nisam, zato što je to deo mog života i vrlo sam ponosna na njega i ne verujem, mislim, prosto ja sad kao da se pravim da toga nije bilo, meni smiješno, s obzirom da sam zaista od 12. godine prisutna na društvenim mrežama i da je sve tamo već. Naravno, kod nas to postoji, mislim, pošto sam ja od skoro kao postala neka javna ličnost, pa sad imam ja sama sa sobom dijalog da li uopšte treba ja bilo što privatno da objavim. Ali to je očigledno jače od mene. I onda se trudim da možda ne, da, ne. Ali kad je već nešto objavljeno, neće biti izbrisano prosto. I lepo je, uživo i zašto da ne. Da, mislim, u suštini ja se stalno zezam s mojim društvom. Ja imam takve blamove koje kao ljudi da malo novinari da scrollaju mogli bi jako dobre. Hajde, ispričaj nam neki. da nađu stvari, ali očigledno ljude smara da scrolluju toliko. Ali prosto to sam, mislim, isto, ja sam sve to prošla. To je moj život, ali mijenjamo se, rastemo. Tako je. E, ali ja sam scrollovala tvoj profil i naišla na jedan baš prezabavan snimak, a to je kako hraniš kornjaču. Ajde da pogledam. Evo si. Čekaj. Pa, ujela me malo. Ne, pa glupa sam, ne treba te hraniti. Diram da kjeva. Ajmo dalje, ćeš ti? Evo nas u studiju, konjačica Miona, kako je nastao ovaj snimak? E, pa nastalo je, baš je to bilo smešno, to je bio prvi dan na Zanzibaru, 23. decembar, 24. decembar, ja mislim, ili 25. ne znam. Da je meni bio šok, ja sam prvi put otišla kao na more zimi. I otišli smo na to kao Prison Island se to zove, i to su kao puno kornjača, koji su stare po 100 godina i ogromne su, i sad... U suštini one su dosta gladne i žele da jede, ali jedu. Ne baš svog prsta, jel? Ali ne iz moje ruke. U suštini ova je prva koja je htjela. Ja sam imala jedno 7 pokušaja da ih nahranim. Išla sam od jedne do druge i snimala svaku i to je bilo jako smiješno. Ja sam zapravo bila jako tužna što neće iz moje ruke da jedu, a i svih drugih hoće. I na kraju ova, eto, ona je htjela, a me ugrizla. I onda bi to tako bilo nešto. Ali sam naučila kako se maze. I to je lepo. One vole da se maze ovako. Aha, kad izvuku da su. Kad izvuku po vratu, da. I onda ti se tako daju cele. Eto, nisam to znala. Zanimljivo. Da. Baš zabavno. Evo sad i nekako čini se da se vraćamo u normalu. Šta ti planiraš negde za, ili na kojim ulogama radiš? Kad ćemo moći da te gledamo u nekom novom projektu? Pa imam azbuk našeg života. To će tek da se daje, iako je to snimano pre godinu dana. To je dugo snimano, ali to je kod nas problem. Mi nekad nešto snimimo i završimo i mislimo to je gotovo, a to tek treba da izađe za, na primjer, 6 mjeseci. I onda mnogo je čudno, onako kao, juj, to sam radila. Da. I kao, da, eto, to čeka kao publiku da gleda. A u pozorištu? U pozorištu, pa trenutno igram Cigani letu nebo na Terazijama. Mislim da nam je sljedeće igranje. Moje sljedeće je u Smederovu na Tvrđavi. Olivera Basić, moja alternacija i ja njena. Ona igra otvara Belev na Kalemegdanu.
I igram sad 26. U Bijeljini, predstavu na koju sam jako ponosna, Ivanovo samoubistvo po motivima Ivanova. To je David režirao i to je velika predstava, traje 4 sata, 4,5. Ja tu igram ono o čemu svaka glumica mašta. Ana Petrovna, mislim, generalno mi maštamo o Čehovu i o Šekspiru. I eto, to je na sat i pol od Beograda. Mislim, imate ono kao da doživite jedno pozorišno iskustvo i kao jedan vikend putovanje, tako da... Da, lep, svoj ako preporučujem da dođe, a mislim, od septembra bit će tu novih predstav, novih projekta, vamo tamo, ali ovo je sad kraj sezone. Aktuelno, da. Nadamo se i jedva čekamo da te gledamo možda i u nekoj ulozi koju ti priželjkuješ, a to je ono da se transformišeš, pošto si često isticala da priželjkuješ ulogu koju ćeš zaista da se potpuno promeniš. Jeste, fizički, da, potpuno. Eto, do tada i do našeg sljedećeg druženja. Ja ti se zahvaljujem na ovom našem današnjem druženju. Hvala tebi na pozivu, baš se raspričah. Bilo je lepo. Vas, dragi gledalci, još jednom pozivam da se subscribe-ujete na YouTube kanal Novosti ukoliko niste do sada i tamo imate i ostala scrollovanja, ali i neka druge zabavne formate večernjih novosti. Veliki pozdrav od nas dve. Ćao! Ćao!